Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodine Idris Eferi, novinar televizije Klan, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo sad smo raspravili, TV Klan nije samo u Prištini, nego to je jedna mreža koja postoji u Albaniji. To je televizija iz Albanije koja je prva privatna televizija u Albaniji. Posle pada komunizma odmah prva televizija. Koliko živiš u Beogradu? 13 godina skoro. Izdoživa nešto neprijatno? Pa, zavisi sad šta je kome neprijatno. Uvek ima tu razgovora, situacija da nekome se ne sviđaš preko puta stola, kamoli kad kažeš nešto. A dobro, mnogi imaš i simpatičan. Srbi su čuda narod iako su na lošem glas. Pa mislim dobri momci na lošem glas. Da su svi ljudi sa Balkana dobri ljudi, ali su samo na lošem glasu inače. Mislim, verovatno nisu imali tu moć da prevaziđu probleme koje bi doveli do toga da pričamo o lepšim stvarima. Pa, mislim da generalno ne postoje sad loši ljudi, nego postoje ljudi koji nekad nisu informisani, a oni to treba da prođe proces. I uglavnom se zbog nepoznavanja i neznanja i mrzimo ovde na Balkanu. Sve naravno, to moglo potpuno drugčije da se reši. Naravno, kad ne znate, mislim, mrzimo, vi stojite nepoznan tamo negde i mislite u nekom trenutku kako li to izgleda. I sad imaš mi od najčudnijih pitanja da me neko... u nekom čudovišnom vizu. Da, neko me pita nekad da li Priština ima aerodrom. Mislim, imala je i pre. Sad nije se ništa menjalo. Samo... Šta te pitaju? To je nepoznanstvo. Pa razne stvari, najobičnije koje... koje su ponekad neverovatne. Albanci misle da nekad Srbi žive kod 90 i voze jugo i tako dalje. Srbi misle da Albanci nose keće, kao što vidite i po rezultatu izbora. Nisu baš skroz više, kao što bi neki ljudi rekli, orijentisani kao pleme, nego glasaće, završio si svoje. Sad neki ljudi mora da odu zbog toga što nisu ništa uradili. Ali veliko iznenađenje je pobjeda Kurtija, mada je on i na prethodnim izborima imao veliku podršku. I mi smo gledali kako je bacao suzavac u parlamentu, kako je pretio da će ove ratne pogavice i komendante OVK pohapsiti kao ratne kriminalce i zločince. Šta on može da promeni? Sad on je mnogo hapšenja obećao. Čekaj, koga je on obećao da će dukati? I Tačija, i Haradinaja, i Limaja, svakog je. I on govorio konkretno po imenima koga će dukati. Pa pričao je, da, mislim o svemu tome, zato što vi mora se razlikuje situacija koja je unutrašnja od one što izgleda s polja. Možda i ovde neke lidere drugačije gledaju ljudi s polja u regionu ili u međunarodnoj politici. Da, drugačije i uspeh neki. Ljudima na Kosovu se nije mnogo toga menjalo. Kosovo ne može građani da putuju nigde, ni Srbi, ni Albanci. Evo, ti si juče u jednoj emisiji rekao da mi ne shvatamo šta znači izostanak vizne liberalizacije. Da se viza čeka po 6 meseci, nekoliko meseci. Mi smo bili ogorčeni kad smo u redovima čekali ispred ambasade. Pa, mislim, još bio sam ovde kad su bile još vize, pa znam da je malo kraće bilo to sve i bilo je olakšica za profesionalce, za novinare, za profesore po pozivima. To i tamo bude veliki, stvarno veliki red i velika gužva. I Srbi su u problemu, pošto sa srpskim pasošima ne mogu da putuju u Evropi kao sa drugim dokumentima. Da je tačno da mnogi rukovodioci u Prištini imaju srpske pasoše? Pa ne verujem. Ne verujem. Nekad je to su imali. Uglavnom imaju neki albanske i verovatno u tim diplomatskim dobija se da se može putovati, pa onda može da čekaš. I diplomatski pasoši koji... zemlje koje su priznale nezavisnost? I neke zemlje koje nisu priznaju pasoše da se putuje. Recimo, mislim da je najlakše dobiti grčku vizu, što bi bilo paradoksalno. Ali neki cinici smatraju da je vama dobro što niste dobili viznu liberalizaciju, jer bi se stanovništvo razbežalo. Pa, ono stanovništvo koje pokušava da se razbeže, odnosno svakako u Albaniji je prva, Bosna druga, Srbija treća po redu. Evo, prije nego što je izbila ova migrantska kriza,
Mi smo jednu situaciju kad je nekoliko desetina hiljada građana Kosova preko Srbije krenulo u Evropsku uniju. Mi smo sve bojali šta je to, napad na Srbiju. Gde su ti ljudi završeni? Pa uglavnom... Jesu oni stigli na zapad? Većina njih su i vratili, ali ima broj koji nisu vraćeni, verovatno na 20-30% su uspeli negde da ostanu. Ono što jeste, ne samo za Kosovo, ja mislim, problem je to što ovo više ne možeš da vidiš po poljanama, po autobusima kako odlaze ljudi, ali je sistematski odlazak. Ja sam ovde išao na kurs nemačkog neko vreme, pošto sam radio za švajcarsku televiziju kratko. I mnogo ljudi tamo uvek je bilo lekari. Imam prijatelje koji na Kosovu drže kurs nemačkog, pošto su profesori. I oni ne mogu da odu kući koliko imaju posla. I to je jedna stvar o kojoj smo pričali generalno u regionalnoj saradnji. I zašto ne možemo nigde bez političkog pomaka jeste to da ipak velike investicije i intenzivne neće doći bez političkog dogovora o suživotu u regionu i to vidimo i od poruka. Taj put Niš, Priština, znači više za pomirenje u regionu nego bio kakva politička druga? Pa taj put koriste i Srbi i Albanci. I Srbi i Albanci koji su vani dijaspora. Svakog leta to su gužve najveće koje mogu... Je to put za dolazak ili za bežanj? Za odlazak. Pa uglavnom ja mislim da je to turistički. Mnogo njih se dođu i ostaju pa nedelja i odlaze. To je i kod Srba i kod Albana. Ali evo, obišao sam Kosovo, često idem. I kad se pređe granica u... albanskim selima koje su nekad imali trošne kuće, opasane zidovima, sad su moderne kuće kao u Švajcarskoj, kao u Austriji. I recimo četiri brata, četiri iste kuće, četiri iste terase, ista vrata, ali svugde su roletne spuštene, jer njihovi stanovnici žive ko zna gde, koliko hiljada kilometara. Pa ja sam pisao u jednom tekstu da naša deca se super razumeju samo na nemačkom. Pošto uglavnom i... Čekaj, mi da ne razgovaramo na srpsku, na nemačkom. Evo, vi ste prilikom intervjua sa predsjednikom Vučićem njemu poklonili rečnik albanskog jezika i napisali ste za bolje razumevanje u budućnosti nego u prošlosti. Možemo li se ikada razumeti? Možemo i tekako, mislim, razumeli smo se mi u prošlosti, ako gledamo baš duboko u istoriji, a i u sadašnjosti. Samo to... Kad god je bio neki veliki pokušaj, on ne može da dođe bez institucija, zato što mi privatno možemo da pričamo i kolege, novinari, i pisci, i može da se raspravljamo i tako dalje. I to je jako lepo doprinosi tom razumevanju, ali bez političkog konsensusa da kažu, na primjer, predsjednik Vučić, Tači ili Albin Kurti, ajde sednemo pa se dogovaramo, pa se potpiše nešto što bi značilo da smo razumeli da više rata neće da bude, da ćemo sad da gradimo nešto što je odnos. Da li se slažete da narod zanima da na isti ovaj način može da sedi Srbin i Albanac i da razgovara i da ta politika ne utiče na naše stavove, naše odnose i na mržnju koja je... Ali evo, razgovarali su i u Haškom tribunalu. Recimo, Ramuš Haradina je stekao velike simpatije najvećih srpskih nacionalista. Limaj se, nije htio se družiti drugim Srbima, osim sa šefom naše tajne službe. Da bi pobeda mira i stabilnost i zapravo bila to, da naučimo da komuniciramo. Da u Haškom tribunalu to bratstvo i jedinstvo pobedilo, ako može... Zašto mi samo u kazamatu možemo da... Pa svako ima svoje prijatelje, mislim, i u zatvorima njega. Ali evo, vidimo, i nema sukova međunacionalnih ni u Cirihu, ni u Ženevi, ni u Beču. Znate, mislim, važno je pričati i o nekim lokalnim stvarima. U današnje vreme, u odnosu na pre 5-6 godina, i na severu Mitrovice odu Albanci i Srbi odu sa severnog dela na južni deo. Dešava se jako retko u odnosu nam tada da imamo neke etničke incidente koje
su to karaktera koje su bile ranije. U svakom slučaju potreba tera ljude da oni to nešto sarađuju. Ja sam pravio priče recimo na severu gde pitam, sad ima u južnom delu ima muzički studio koji prodaju instrumente i tako dalje. I oni imaju reklamu na srpskom i meni je bilo zanimljivo zašto imaju reklamu na srpskom. A čovek kaže, pa ovo je Mitrovica, mora da prodam više od jedne gitare. Ali evo, sjećamo se ranije, kad je Bora Čorba dolazio u Severnu Mitrovicu i on imao koncert pored mosta. I Albanci su došli s druge strane mosta da slušaju Boru Čorbu. Jer, bez obzira na njegove nacionalističke izjave, svi ga vole, kao što ga vole i u Zagrebu. A ti se voli Lepo Brenu. Čekaj, koga najviše? Lepo Brenu, u Albaniji je Zdravko Čolić bio, imao koncert, koliko se ja sećam, i čak postoji neki kafić koji se zove kafe Zdravko. Gdje, u Albaniji? U Tirani, da. Mislim da postoje tu spone, recimo. Jer mi treba da šaljemo umjesto politično da šaljimo Čolića, Lepu Brenu. Vidite koliko to izgleda. Čekaj, da li bi mogla Lepa Brena da pregovara? Izgleda ko šala i ja mislim da čak i njen koncert bi pomogao, mislim, u nekom smislu. Jer takve stvari su politici pomogle, ali politika mora se odluči prvo sama da reši. Jer ništa ne može da pomogne lakše nego... Ali evo, vidjeli smo da se mirile Kina i Amerika, to je krenuo... Mislim, ovdje se slušaju Albanke svaki dan po radiostanicama, Dua Lipa. Dua Lipa je ne samo kod nas, nego svetski vod. Ali ovdje niko nije rekao, ove su Albanke, nećemo da ih puštamo. Nema razloga, upravo to. To nije poenta. Sjećamo se mi u oči ovih nesretnih događaja i rata na Kosovu, kad je ovdje došla Ana Oksa i svog tadašnjeg muža Bedžeta Pacolija. Njih je primio lično Slobodan Milošević, razgovarali su danima, svi smo išli na koncert Ane Okse, jer je već znamo sa San Rema i znali smo da je porekom Albanka. Nam je mi radno sad da ovdje vidjeli koncert Dua Lipe. Verujem da bi bio raspredat jako brzo. On mog rada, tako da. Ima nade. Dokle god neke stvari koje su van politike, politika je kod nas ušla u svaku kuću i to stvara najveće probleme. Jer te pitaju kad odiš u peć, kaže, kakav je Vučić, evo ti si ga intervjuješ. Pa naravno da pitaju. To je intervju, ja mislim da samo jednu našu platformu su gledali preko 200.000 ljudi na jednu od pet naših stranica na Facebooku. I kad sabereš to jedno milion i nešto ljudi, verovatno. A koga si intervjuisao? Jesi Edi Ramu intervjuisao? Jesam sad kad je bio u Novom Sadu. Šta znači taj skup gdje su došli Zoran Zaev, Edi Rama i Vučić? Pa ja mislim da je to podstaknuto malo od strane međunarodne zajednice, ali ovi neće baš skroz da kažu, a da je lokalna ideja, mora da se sprovodi kao lokalna ideja. Koliko se ja sećam, to je bilo u Trstu, se pričalo o tome. To bi značilo da ove zemlje regiona ulaze... To je onaj proces Berlin plus. Da ne uđu kao prosjeci u Evropu. Pa neće ući kao prosjeci. Mislim, to se vidi da je regionalni proces. Samim tim sad Albanija i Makedonija čekaju odgovor da li će početi pregovore sa Evropskom unijom. U tom smislu znači da važno je i te kako kakvi su odnosi u regionu bilateralni i koliko oni mogu da se razviju međusobno. Vidjet ćemo da li će u Ohridu da pristupe još i tako dalje. Ali koliko sam ja pročitao i našo ni Kosovo nije protiv toga direktno. Nije bilo izjava da se kaže evo šta vi sad idete tamo, zašto je Rama išao i tako dalje. Postoje uvek neki ovi što imaju po nalog na internetu pa misle da sad imaju mišljenja, ali nije to naišlo na negativne reakcije, jer ja mislim da to je budućnost svakako. Kako će se to napraviti, vidjet ćemo, zavisi od političkih dogovora. Ali kako god, mi ćemo se vratiti na pomirenje za 5, 10, 30 godina. Ali evo, ja sam još u vreme Envera Hodže išao u Albaniju, tad je zabranjeno bio novinarima da prelaze granicu i mi smo se švercovali kao članovi uprave budućnosti iz
Podgorice, Partizana, Tijanić, ja smo se ubacivali kao članovi uprave Partizana, da vidimo tu Albaniju kako se živi. To je bilo užasno. Recimo, kamioni su ko zna kad ostali bez motora, pa su volovi ili konji vukli onu skelet od kamiona. Tirana je izgledao ronulo. I onda je došao Edi Rama za gradonačelnika, on je ofarbao one socreališke prostore i blesnilo je Tirana, pa su ga poslije zvali da farba i Berlin i Pariz, on je slikar i mi znamo sve o tome kako se... Bolje da vam ne dođe u studio. Neki novi interijer. Čekaj, ako bi Edi Rama došao, on bi ovo sve prefarbao, jel? Bi. Hvala najlepše. Hvala na gostovanju i nadamo se da je to što govorite istina. Da dolazi nova etapa. Nova etapa u potpunosti. Između Srba i Albanije. Nadamo se tome. Hvala. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.